pretpostavka svog za tena i utro umiva tvoj vrat. Tvoje oči kao raznobojne sene. Ono što je interesantno je da si mama troje dece i to je izazvalo ovako veliku pažnju, s obzirom da koliko imaš godina? 27. Svaka čast. Kako si sve to postigla? Pa eto, bila sam vredna. Ovo, eto sad kada su, kad sam izrađala decu, malo da se posvetim sebi. I ranije si radila kao pevačica, pretpostavljam? Pa je, od 21. godine se bavim pevanjem, tako da eto nekih 6 godina kao radim kao pevačica. Kako to izgleda spremati se za Zvezde Granda i čuvati troje dece? Pa naporno je i stresno je, ali ujedno je jako lepo provoditi vreme sa njima i tako su, ne znam, to ne može da se opiše, to je, koliko god da je stresno, ja kada, pogotovo kada uzme sina, on koji ima ono 5 meseci, koji je onako mala beba, ne sve prođe. Šta su oni komentarisali kad su te gledali u prvom krugu? Mislite, moje ćerke? Pa one su vrištale, baš im je bilo čudno i tako one, dok ja vežbam, onda je ova najstarija ćerka i ona tako pevuši i ona vežba i onda me gleda onako sa strane i prati svaki moj pokret. Tvoje ruke kao topla letnja kiša, dodir klizi niz mojih struk. Kako si uspela da doteraš tako liniju posle samo 5 meseci i da se ovde pojaviš u punom sjaju, što bi se? Pa, deca su zadužena za moj izgled. Ne mogu da stignem baš da jedem dok ja sve njih spremim, dok ih presvučem, dok jedna ide u školu, tako da jedem stvarno, što nije za pohvalu, jako malo. Uzmem nekad bebu pa kao malo dižem. Njemu zanimljivo, meni dobro, dođe jeca. Stvarno, ali radite još nekad te vežbice male sa njim? Pa, ponekad, stvarno, uzmem ga pa u čučanj, pa nekad pa gore i tako, koliko mogu. Nebo donosi dan i drobi noć u ruci.